Sigurna sam da će nam se kolege pridružiti i siguran sam da imaju veoma važne razgovore, ali vreme teče i zato predlažem da započnemo. Sledeći panel je efikasnost korišćenja fondova Evropske unije i interakcija s parlamentom i civilnim društvom. Ovaj panel će početi sa... Ja ću biti moderator ovog panela, a sada ću predstaviti mlade dame, prvo Teri Reinke iz Evropskog parlamenta, a zatim Danijela Božović iz Beogradske otvorene škole. Teri, imate reč. Hvala vam, gospodin predsedavajući i kolege. I mislim da imam trenutno najteži zadatak da budem prvi govornik nakon pauze za ručak i nadam se da ćete ostati sa mnom, zato što smo već izuzetno dobro jeli. A što se meni tiče, veoma mi je drago što sam ovde i srećna sam što se ovo ovde sada održava zbog toga, zato što možemo da izgradimo naše odnose i na ručku i mislim da je to bilo veoma korisno. I smatram da je to nešto što kao mi kao parlamentarci treba zajednički da radimo na toj saradnji, da razmatramo razne pitanja od velikog značaja. I ako mi dozvolite, prvo što pređem na temu, žela bih prvo da navedem nekoliko političkih stavki o čemu smo razgovarali ujutru, zato što mislim da postoje neke stavke koje su jasnije u debati koju smo imali. I prva je da gospodin Bogović je pokazao principe solidarnosti i kako radi Evropska unija i kako se koriste instrumenti. I mislim da novac ne može da bude i neće biti jedini princip solidarnosti. Zato što IPA fondovi, njih se pomalo gleda kao na znak da je Evropska unija otvorena za prihvatanje, za pridruživanje i želi da podrži zemlje kandidate. I mislim da sa obe strane i sa strane kandidata koji se pridružuju postoji politička volja i ona je najvažnija. I ako ima i protok novca i da vidimo kako se taj novac koristi i moramo da znamo kako da ostanemo zapravo posvećeni ovom velikom cilju koji delimo, a to je da zemlje u ovom regionu se pridruže Evropskoj uniji što je pre moguće. A druga stavka o kojoj smo razgovarali, a to je o svesti tome da građani neće samo da budu ubeđeni o tome gde novac ide. Imam veoma koristan primer. U Cornwallu i velikom delu Engleske oni su imali velikih koristi od fondova Evropske unije, ali kada se Brexit dogodio, onda su imali veoma veliki rezultat ljudi koji su želeli da odu odatle. Tako da mislim da svaki novac koji mi koristimo treba da stavimo u neki kontekst i da objasnimo ljudima zašto to radimo, zato inače neće biti ubeđeni. I treba jasno da kažemo da li smo pogrešno potrošili novac, kako možemo to da sprečimo u budućnosti, kako možemo da procenimo, zato što kad pogledate istoriju evropskih strukturnih fondova, postoji mnogo primjera da je novac pogrešno korišćen i pogrešno potrošen. I to je nešto što za reputaciju i odgovornost ovakvog trošenja novca je izuzetno loše. Ovo je druga stavka, a zatim mislim da govorimo o održivosti korišćenja fondova i mislimo da IPA fondovi, za mene, mislim da je to, tu postoji fokus jakog razvoja, gde treba se potrošiti veće količine novca kada zemlje zapravo uđu u Evropsku uniju. I iskustva iz istočnoevropskih zemalja koji su pristupile Evropskoj uniji i u Hrvatskoj, centralnoj Evropi, znači i
Hrvatska, Mađarska i ostale zemlje. Znači, IPA fondovi treba da budu osnažavajući efekt, osnažavajući instrument koji kada zemlja uđe u Evropsku uniju i kada dođe još više novca, milijarde evra, onda ne znaju kako da koriste taj novac, ne znaju kako da ga potroše. I to je veoma važno što se mene tiče. A sada se vratimo na temu ovog panela. Mislim da je izuzetno dobro ovo zasedanje, ovaj sastanak. I pričamo o interakciji parlamenta sa civilnim društvom i mislim da treba da sarađuju, naravno, i da se dogovaraju o trošenju novca koji će biti onda mnogo, mnogo efikasnije. Govorit ću o iskustva iz Evropskog parlamenta i naravno žela bih da čujem da i vi podelite s nama vaše mišljenje i vaše iskustva. Regionalni odbor u Evropskom parlamentu radi u stvari ima u svom interesu dobrobit građana i donosimo odluke koji ne samo da pokazuju gde se troši taj novac, već postavljamo i neke kriterijume što se tiče evaluacije i monitoringa. Znači, najvažnije je da to mi radimo zajedno, da proizvodimo, da u stvari stvaramo zakone, ali ne samo to. To je nešto što se dešava sve vreme saziva jednog parlamenta i donosimo zapravo zakone, što je izuzetno važno, ali to može da znači da branimo da regionalne fondove od naših kolega. To imali smo situacije kada bilo kakve političke probleme koje naše kolege iz drugih odbora stvaraju. Naprimjer, kažu, zar ne treba da reprogramiramo regionalne fondove i možda možemo nekako to da rešimo. I uvijek pokušavamo da ostanemo pri logici i da kažemo da su to kriteriji, da su stvorili kriterijume i da treba biti transparentno kako se troše ti fondovi i da odbranimo takav naš stav kako se troši novac. I izuzetno je važno da bude transparentno i vidljivo i da građani, ljudi u regionu, znaju kako se troši taj novac, a za nas to znači razne stvari. Recimo, sledeće nedelje idemo u Grčku kao u delegaciji ovog našeg odbora i radimo na nekom određenom projektu, da vidimo i šta je dobro bilo i šta nije valjalo i na čemu treba raditi. I da treba da stvorimo svest o tome gde postoje problemi, šta treba da uradimo i šta ne treba da se izostavi. I radimo sa odborima u regionu gde imamo regionalne vlasti i njihov feedback dobijamo i rade sa nama u vrlo blisko i tako možemo da poboljšamo saradnju. Druga stvar je da parlamenti i civilno društvo su povezani i da treba da sarađuju veoma blisko kada pogledamo kako se troši novac i da radimo zajedno sa izvršnom vlašću. Civilno društvo treba da radi, da ima neku korektivnu funkciju u odnosu na izvršnu vlast. Takođe, postoje i neke bezbedne, zapravo sigurne stavke koje mogu da poboljšaju ovaj trošenje novca. Ne samo da treba da stavimo kako taj projekat treba da se odvija, već treba da objasnimo i ljudima, narodu, zašto smo pokrenuli takav projekat. Kako bi projekat bio uspešan. I kako se to materializuje u našem radu u Evropskom parlamentu? Uvek u Komitetu regiona imamo princip partnerstva. To znači da sarađujemo sa civilnim društvom i raznim drugim akterima na programiranju i monitoringu, kao i proceni na istom nivou u svim diskusijama. I mislim da to je izuzetno važno, zato što oni ne samo da nas konsultuju za, da kažemo da, veoma ste inkluzivni, već zaista iznose svoje stavove i svoje mišljenje vrlo, vrlo ozbiljno. Kada gledamo ove regioni, kada pogledamo
mnoge stavke koje su naši govornici danas spomenuli, mnogi od ovih velikih izazova koje smo videli mogu da se reše mnogo bolje ako imate jaku podršku parlamenta i civilnog društva. I kad govorimo o pitanju korupcije, treba se da donesu zakoni o izazovima podizanja svesti, da treba da postoji tako nešto. I mnoge kolege iz nacionalnih parlamenta su postavili to pitanje. Također govorim o institucionalnim kapacitetima, zato što institucionalna demokratija može da postoji sa institucionalnim kapacitetima, što je prošlo kroz mnoge diskusije, i mislim da ovo što smo pričali o IPA 1, IPA 2 i pitanje decentralizacije i centralizacije, ako poboljšamo rad na lokalu, onda je mnogo lakše da vidimo koje su potrebe lokalne zajednice. I želeo bih takođe da dam jedan primer iz mesta kojom sam bila izvestilac. Postoje veoma velike investicije za lokalne zajednice, i kada smo na kraju pitali ljude koji bi trebalo da imaju korist od toga, oni su rekli da mi to nismo trebali, nama to nije bilo potrebno. Bilo bi mnogo efikasnije da smo ih pitali ranije. Tako da u tom izveštaju, kažem, treba već u ranoj fazi treba da uključimo ljude iz lokalnih zajednica u ove projekte, i kada sklapamo taj projekat, kada ga stvaramo. I sada da završim. Ono što mislim da je sledeći korak i šta bi trebalo, znači, da se poboljša u ovim izazovima, i ono o čemu smo razgovarali, i videla sam to u izveštaju Evropskog revizorskog suda, a to je institucionalna podrška civilnom društvu i medijima. Znam da je dug put dotle i znam da mnogi osjećaju da smo već dali dosta novca, da smo dosta toga uradili, da možda i nismo uspeli, da je dosta teško, saradnja možda nije bila najbolja, to je dugačak proces i mi smo svesni toga, ali to je proces koji je dugoročan i koji će biti izuzetno vredan za čitavo društvo, i verujem da zapravo on nema nikakvu drugu alternativu. Zatim, druga stvar koju bih želela da kažem i da potegnem to pitanje, a to je da gledamo način na koji se troši IPA fondovi, a ne samo da gledamo da li novac ide, već da vidimo i podatke, kakva je održivost ovog projekta. Da li su u stvari ti fondovi stigli do svog cilja? Da li su bili svrsishodni? U ovom petogodišnjem periodu to možda nismo videli, ja sam svesna toga, ali to dolazi, ali od Evropskog revizorskog suda dolaze merljivi ciljevi i treba budemo kritični prema njima, i oni treba da budu ispunjeni, i moramo da znamo šta treba da uradimo da bismo ispunili te ciljeve. I tu ima još mnogo stvari o kojima bismo mogli da razgovaramo, i želim da razgovaram sa vama, i hvala vam na vašoj pažnji. Hvala vam. A sada Danijela Božović. Mi gosti, želim pre svega da iskažem zadovoljstvo što sam danas ovde sa vama i što ću imati priliku da kao predstavnik civilnog društva razgovaram sa vama o ovako važnoj temi, a to je pre svega korišćenje IPA sredstava, odnosno praćenje kompletnog sprovođenja ciklusa finansiranja od strane predpristupnih fondova. Teri je već dala neki lep uvod vezano za to šta je i zašto je bitno da pored parlamenta i civilno društvo bude prepoznato i zastupljeno u procesu praćenja sprovođenja IPA sredstava. I kada sam pozvana da govorim, jednostavno sinonim za saradnju kada u pitanju programiranje međunarodne razvojne pomoći u Srbiji je SECO, a mislim da je sad to postalo i u regionu.
Naime, mehanizam sektorskih organizacija civilnog društva koje je inicirala Kancelarija za evropske integracije još 2011. godine jeste nešto što predstavlja model saradnje na koji način civilno društvo je pre svega prepoznato, a zatim uključeno u sam proces, što predstavlja osnovu za doprinos i, da tako kažem, pravu ulogu kako treba da ima civilno društvo. Sad, cijelo svoje izlaganje sam negde koncipirala u tri neka dela. Ukratko ću se osvrnuti na sam SECO mehanizam, jer nisam sigurna koliko ste svi upoznati sa samim mehanizmom za saradnju sa civilnim društvom koji ovde funkcioniše kod nas, pa ću se ukratko osvrnuti kako on izgleda i kako funkcioniše, zatim koja su dostignuća, odnosno šta je to što smo uspeli da uradimo u prethodnom periodu, međutim i koji su to izazovi sa kojima se suočavamo, odnosno šta je to što još uvek manje dobro funkcioniše i na čemu treba i dalje raditi i naravno iz toga izvući neke zaključke i preporuke šta bi kako trebalo dalje unaprediti celu saradnju. Znači, kao što sam već rekla, kompletan mehanizam saradnje sa civilnim društvom kada je u pitanju upravljanje međunarodnom razvojnom pomoću, pre svega tu je stavljen naglasak na IPA sredstva, ali to ne isključuje i ostale bilateralne donatore. Bio je SECO mehanizam koji je pokrenula Kancelarija za evropske integracije i moram ovde stvarno da istaknem da je jednostavno zahvaljujući i inicijativi i razumevanju Kancelarije, mislim, taj mehanizam i preživeo do danas u sve izazove sa kojima se suočavamo i naravno ima prostora za unapređenje, ali jednostavno bez te institucionalne podrške koju smo videli da je itekako važna i koja je u ovom slučaju došla od ključne institucije jeste Kancelarije za evropske integracije, da bi postepeno i druge nacionalne institucije prepoznale pre svega mehanizam, a zatim i sam značaj saradnje sa civilnim društvom. Znači, SECO mehanizam je formiran da bi se civilne organizacije uključile u celokupan ciklus od programiranja, od planiranja, programiranja, praćenja i izveštavanja. E sad, naravno, ceo taj ciklus je jako složen i komplikovan i mi smo negde za sada u ove prve dve faze vezano za planiranje i programiranje uključeni, dok što se tiče praćenja, tu je još uvek u nekim ograničenim okvirima zastupljeno. Naime, ideja je bila da se organizacije civilnog društva pre svega sektorski povežu za oblasti koje su neophodne i određene kao prioriteti u programiranju IPA sredstava i na taj način pokušaju da artikulišu glas civilnog društva koliko je to moguće, jer naravno nemamo jednog predstavnika civilnog društva i nije moguće dati glas predstavnika civilnog društva, ali jednostavno kao kanal komunikacije ka najširoj mogućoj javnosti. Znači, u civilnom društvu tu svakako ubrajamo i medije i akademsku zajednicu i sve ono što u stvari jeste civilno društvo. Tako je došlo do formiranja 10 konzorcijuma organizacije civilnog društva koje pokrivaju najrazličitije teme koje su u stvari definisane samim nacionalnim prioritetima za međunarodnu pomoć i tu su pre svega, ja ću sad pročitati da ne bi slučajno neku grupu preskočila, tu je SECO, znači, za pravdu, unutrašnje poslove, reformu javne uprave, životnu sredinu i klimatske promene, ljudske resurse i društveni razvoj, saobraćaj, konkurentnost, energetika, poljoprivreda i ruralni razvoj i jedna tematska oblast koja pokriva kulturu, medije i civilno društvo. Naime, u ovih 10 sektorskih organizacija civilnog društva uključeno je do sada više od 500 organizacija, a sam SECO mehanizam funkcioniše tako što određeni resor, na primer SECO za reformu javne uprave, vode 3 do 5 ključnih organizacija koje su izabrane na konkursu tako što su pokazale svoje prethodno iskustvo i relevantno za određene teme i one su leading organizacije u toj oblasti, da bi taj vodeći konzorcijum širio svoju mrežu sa
takođe drugim organizacijama i predstavnicima civilnog društva koje deluju u toj oblasti, kako bi došlo do što šireg uključenja civilnog društva, pre svega organizacija i sa lokala i organizacija koje su manje zastupljene i manje dostupne kada u pitanju komunikacija. E sad, ono što je jako bitno jeste da je do sada sama saradnja, kao što sam rekla, kroz ova četiri ciklusa, pre svega se sastojala od konsultacija, učestvovanja u sektorskim radnim grupama, davanje komentara na određene prioritete i samim tim, da tako kažem, skretanje pažnje na ono sa čim se suočavamo mi na terenu i šta je to što prepoznajemo kao ključni, da tako kažem, ključne zahteve koje bi trebalo da nađu prioritete u samim strateškim dokumentima. Tako smo bili konsultovani i pri pripremi i reviziji nacionalnih dokumenata kada je u pitanju strateški dokument Evropske komisije za Srbiju i višekorisnički strateški dokument, ali isto tako i za izradu sektorskih planskih dokumenata, znači svaka grupa za svoju oblast. E sad, s obzirom da sam ja od samog početka ispred svoje organizacije bila uključena u delovanju SECO-a, mogu reći da je ceo taj stadijum i napredak tekao postepeno i od toga da smo na početku stvarno bili u dosta ograničenim kapacitetima i mi sposobni da učestvujemo i da damo bilo koje komentare i možda manje češće pozivani, da bi za sada uspeli da uspostavimo neku redovnu komunikaciju, da od strane Kancelarije za evropske integracije koja koordiniše ceo proces dobijemo kalendar aktivnosti kada je u pitanju program i plan programiranja, da bi jednostavno i mi negde mogli da se isplaniramo. Tako da taj sam, da tako kažem, dijalog i saradnja u cilju boljeg programiranja međunarodne razvojne pomoći, pre svega IPA sredstava, je išao negde uzlaznim putem. Zašto je bitan ceo ovaj mehanizam? Već je Teri napomenula važnost saradnje civilnog društva i javnog sektora u tom nekom kontekstu korišćenja svih kapaciteta koje stoje na raspolaganju. Vi ste svi svesni koliko je sam proces jako kompleksan i zahtevan kada su u pitanju procedure, tehnička dokumenta i sve ostalo, treba uložiti jako velike napore i jednostavno nekad nije moguće doći i pokriti sve oblasti i doći do svih informacija, tako da korišćenje svih resursa, pre svega i resursa i znanja i ekspertize civilnog društva u pojedinim sektorima i itekako jeste značajno za ovaj proces. Onda sa druge strane jeste svakako predstavljanje interesa svih zainteresovanih strana, odnosno da jednostavno u ceo proces budu predstavljeni i uključeni svi bitni akteri za ceo proces, što naravno vuče za sobom da se vi osjećate deo tog procesa i da se gradi na neki način, da tako kažem, i poverenje, ali i osjećaj vlasništva nad tim. Drugi konkretan važan aspekt jeste veća transparentnost celog procesa. Ako ste vi uključeni u sam proces, dođete do određenih informacija i znate kako sve to izgleda, lakše je da pratite, a jednostavno i da izveštavate i informišete javnost. I to je taj neki treći aspekt i pozitivan, da tako kažem, pozitivan aspekt celog SECO mehanizma jeste informisanje. Bilo je u prvom delu sesije rečeno o manjku poznavanja i upoznatosti javnosti o IPA sredstvima, šta zapravo to znači i kako se u stvari i zašta koriste IPA sredstva, i onda kada imamo i same rezultate istraživanja, najčešće se EU ne prepoznaje kao najveći donator, tako da ovaj deo jeste još jedan od mehanizama komunikacije kako na najbolji način da dođemo do građana, jer opet mi smo za jedan korak bliže
građanima i kroz svoje aktivnosti, kako redovne, tako i projektne, da pokušamo da približimo značaj i IPA sredstava i kompletnog procesa evropskih integracija, šta to konkretno donosi građanima u narednom periodu. E sad, ukratko ću se osvrnuti na najveća dostignuća koja je to za ovih pet godina SECO mehanizam jeste, da tako kažem, postigao. To je pre svega, znači, sama mogućnost da civilno društvo učestvuje u proces planiranja i programiranja sredstava. Kao što sam već rekla, Srbija jeste prva u regionu koja je prepoznala i na institucionalni način pokušala da učvrsti dijalog i saradnju sa civilnim društvom kada je u pitanju programiranje i razvoj međunarodne pomoći. Tako da s te strane to je doprinelo do toga da civilno društvo bude prepoznatljiv akter u celom procesu i ono što sam pre rekla da jednostavno i ostale nacionalne institucije prepoznaju civilno društvo prilikom kreiranja strateških dokumenata, određivanja prioriteta i sve ono što je u ovom procesu jako bitno. Drugo postignuće jeste svakako ovo što sam već i rekla, bolja informisanost o procesu evropskih integracija i celokupnom procesu međunarodne razvojne pomoći. Ono čemu je doprineo još SECO jeste umrežavanje samih organizacija i to po sektorima, jer sama činjenica da smo mi morali da kandidujemo konzorcijum organizacija koje su tematski jako bliske, i da se na taj način grupišu se koji po temama, jednostavno došlo i do nekog profilisanja organizacija jasnijeg, što je svakako olakšalo saradnju institucija i po pitanju drugih aktivnosti. Tako konkretno ovde ću izdvojiti dva, da tako kažem, najpozitivnija primera iz svog ličnog iskustva saradnje sa nacionalnim vlastima, pre svega zahvaljujući SECO mehanizmu, Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu je prilikom revidiranja akcionog plana za strategiju reforme javne uprave upravo kontaktirala vodeći konzorcijum SECO za reformu javne uprave kako bi nas uključila u sam proces izrade akcionog plana, što je bilo svakako ogroman korak napred u odnosu na prve sastanke te 2011. godine kada resorno ministarstvo često nije ni dolazilo na sastanke sektorskih radnih grupa. Tako da taj pomak i taj, da tako kažem, iskorak jeste itekako bitan. Drugi aspekt jeste svakako i dobar primer prepoznavanja sektorskog rada i sektorskog pristupa jeste podrška SECO-u za razvoj ljudskih resursa od strane tima za socijalno uključenje i smanjenje siromaštva Vlade Republike Srbije. Naime, s obzirom da SECO mehanizam nema finansijsku podršku u smislu stalne finansijske podrške koja bi omogućila kako funkcionisanje tih konzorcijuma, tako i neke dalje obuke i rada, SIPRU tim je prepoznao značaj ovog mehanizma i kroz finansijsku podršku uspeo da finansira deo i obuke organizacije civilnog društva za SECO razvoj ljudskih resursa i da uz pomoć njih organizujemo sastanak sa kompletnom međunarodnom zajednicom koja deluje u tom sektoru s obzirom da je to jako, jako kompleksan sektor. I to su neka dva, po meni, jako dobra primera kako ovaj mehanizam može stvarno da se iskoristi i da bude ono što mu jeste bila ideja. Međutim, činjenica da i pored ovih pozitivnih primera i pored napretka koji je učinjen u prethodnim godinama i dalje stoje veliki izazovi kada je u pitanju samo funkcionisanje SECO mehanizma. Prvi izazov veže se za sam proces planiranja i kreiranja javnih politika u Srbiji. Naime, i ovaj proces učestvovanja u programiranju IPA sredstava ne možemo razdvojiti od onoga kako izgleda proces učešća javnosti u kreiranju javnih politika. Šta to za sobom vodi jeste da je najčešće to uključivanje dosta kasnoj fazi,
sa nedovoljno informacije i malo vremena da se deluje. Takođe, veliki ključni izazov jeste, to se pominjalo još i u uvodnoj sesiji, veliki broj strateških dokumenata. Naime, koji dosta od njih nemaju svoj razvijen akcioni plan, tako da kada smo u mogućnosti i treba da uradimo prioritete, jako je teško uraditi prioritizaciju kada imamo za isti sektor više strateških dokumenata koji nisu međusobno kompatibilni. Tako da to jeste jedan od ključnih izazova sa kojima se suočavamo. Takođe ima i dalje jako zatvorenih institucija od strane predstavnika vlasti koje ne prepoznaju značaj i pre svega kapacitete civilnog društva da iskoriste i da im pomognemo u celom ovom procesu, tako da i dalje moramo da idemo ili preko posrednika koji u ovom slučaju Kancelarija za evropske integracije ili Kancelarija za saradnju sa civilnim društvom, jednostavno od toga da nemamo nikakvih odgovora, do toga da smo u potpunosti ignorisani. Tako da to jeste svakako jedna od prepreka kada govorimo o efektivnoj ulogi civilnog društva u praćenju IPA sredstava. Svakako jedan od ograničavajućih faktora jeste i kapacitet samog civilnog društva. Naime, zbog ograničenih kapaciteta svakako učešće ponekad je nedovoljno i neefektivno u smislu konačnih proizvoda. Tako da to je nešto na čemu treba svakako raditi. Zatim, već smo pominjali složenost procesa, tamo smo bili i česta izmena pravila. Pričalo se o tome na prvom delu sesije vezano za promenu sa IPA 1 na IPA 2. Tamo smo naučili sve što se tiče IPA 1, pa su došla nova pravila i nove regulative, tako da je to i tekako jedan od izazova. I ono što takođe jeste izazov jeste kompletno uključenje civilnog društva u fazu monitoringa. Već sam na početku rekla da ovaj deo vezano za planiranje i programiranje jeste zaokruženo i tu je civilno društvo našlo u potpunosti svoje mesto, dok mislim da u narednom periodu svakako nešto na čemu treba raditi je više jeste uključenje u monitoring i izveštavanje kada su u pitanju IPA sredstva. Tako da bi se uspostavila, da tako kažem, efektivna saradnja civilnog društva kada je u pitanju nadgledanje IPA sredstava. Neki koraci koje vidim kao mogući doprinos i, da tako kažem, preporuke u tom smeru jeste pre svega saradnja sa resornim ministarstvima i drugim važnim akterima da bude konstantna i mimo procesa programiranja, znači da imamo jednostavno bolji odaziv nacionalnih resornih tela i ministarstava, da bi se taj dijalog, kada dođe jednostavno i do dela koji se odnosi na programiranje i planiranje, već bio i uigran i već se razumemo i poznajemo. Potrebno je, znači, obezbediti stalnu edukaciju organizacija članica o procesu programiranja. Veliki broj obuka je već rađen, međutim, kao što sam rekla, zbog i obima i kompleksnosti celog procesa, mislim da tu treba uložiti dodatne napore i na neki način obezbediti, znači, finansijska sredstva da bi ceo mehanizam stvarno funkcionisao kako treba. I tu možda neka sugestija i predlog jeste da u buduće više bude grant šema koja bi pre svega samim tim i jačale kapacitete civilnog društva, a i upošljavale domaće aktere kada u pitanju sprovođenje samih projekata. I sve ovo svakako jeste korak napred za ono što nas čeka u narednom periodu, pre svega kada postanemo članica Evropske unije, a sada u nekom pripremnom periodu zbog pre svega obaveza iz poglavlja 22, gde bi, ne znam da li je neko ranije pominjao, mislim da jeste, pakt o partnerstvu, gde je partnerstvo obavezno kada govorimo o evropskim investicionim fondovima, tako da taj deo SECO mehanizma koji smo mi svakako već razvili, infrastruktura koja postoji kada u pitanju saradnje između civilnog društva i javnih vlasti za potrebe budućih evropskih
strukturnih i kohezionih fondova treba maksimalno iskoristiti. I to je negde, da tako kažem, moj ključni zaključci, odnosno neke preporuke što se tiče dalje unapređenja ovog mehanizma. Kao što rekoh, ja sam od samog početka tu i koliko god nekad bila previše kritična, ako se vratimo ovaj period od 5 godina, napredak je značajan. Činjenica da on postoji i da ga koristimo ne može se ignorisati, uvek ima prostora za unapređenje i mislim da tu svakako činjenica i da sam ja danas ovde i da otvoreno govorimo o ovim temama jeste nešto, jeste već korak ka tome. Tako da u tom kontekstu svakako jeste nešto što treba iskoristiti kad već postoji, a već ga promovišemo kao model saradnje u regionu. Biće mi eto zadovoljstvo da ako nekog više interesuje nešto vezano za SECO mehanizam, a tu je i koleginica Ana, može i ona da dopuni nešto. Hvala puno. Hvala Danijele za ovo izlaganje. Stvarno sam imao priliku da vidim kako civilno društvo radi u Srbiji kad smo bili tu sa delegacijom prijatelja Srbije i video sam da stvarno imate neke prava orodja, znači da na pravi način da radite i da jeste aktivni. I na kraju mogu kazati da ovako uloga i parlamentaraca i civilna društva u ovim novim mlađim demokratija ponekad imaju problem da je ono vlast, znači ministarstva ponekad ne daju dosta mjesta ovima. I ja mislim da baš kad dijelim sad ovo iskustvo unutar Europskog parlamenta na razini sad kad imamo i Lisbonsku pogodbu i ugovor iza toga, baš je drago vidjeti kako su funkcije podeljene između parlamenta, komisije i sveta i na kraju i kroz odbor regija i kroz socijalni svet isto ovi dolaze u debatu i u ovaj proces. Tako da mislim to je jedna od stvari koja je jako značajna i treba da isto unapredimo i ovaj proces je vreme i za to. Imamo još jedno 10 minuta za pitanja da bi stigli na sljedeći panel na vrijeme od 14.30, tako ako ima koje pitanje možete da ga stavite. Da, izvolite. Gordana Čamić, Narodna skupština Republike Srbije. Nemam primedbi ni na informacije koje su gospođa Danijela Božović ni Teri Rantke podelile sa nama, naprotiv. Mogu samo da budem zadovoljna što imamo Danijelu ovde i što sadržaj koje je Teri Rantke podelila obećava da će biti kontrole i da će biti interakcija i intervencija sa parlamentom i civilnim društvom. I onda bi sad Englezi rekli, and now something totally different. U naslovu, moje duboko uverenje je da projektni jezik je jezik koji ubija Evropsku uniju. Ali sam u teškoj manjini s tim i nema šanse da od toga ljudi odustanu. To je jezik otuđenog koji dokazuje ljudima da Evropska unija nije nikako niš koristi. Šta jeste moj problem, osim ovog što ne mogu da udaljim projektni jezik? Kad ja kao parlamentarka da uhvatim pravljanje akcionog plana, targetiranje novca domaćom pameću ili predlogom spolja i poziciju na koju će se konkurisati iz IPA fondova? Kad? To je ključni problem ako hoćemo ulogu parlamenta. Ja radim u parlamentu gde je skoro 70% zakona po hitnom postupku. Znači za 70% nemam kad. Radimo u regionalnim parlamentima gde izvršna vlast ima potpuno vlasništvo nad IPA fondovama zajedno sa projektnim jezikom. Nama bi trebao jedan dugoročni finansijski novac sa novcem iz IPA, model koji bi nas naučio kako mi vodimo dijalog o tome
koliko nam novca treba, na šta taj novac da se troši i ko da kontroliše, pošto toga nema. Šta je cena? Ne toliko da imamo jasne izveštaje da novac nije dobro potrošen, zbog čega onda evropski parlamentarci imaju ogroman problem da u svojim izbornim jedinicama objasne čemu uopšte služi ta Evropska unija kad bacate pare tamo na neke što se proširuju. Imamo problem što sami ne definišemo osnovne potrebe tako da izbegnemo greške. Da li ćemo dati u prekograničku saradnju, da li će biti za pitanja manjina, da li ćemo podržati razvoj institucija, da li ćemo izmisliti načine da se alokacije menjaju. I meni ništa od toga nije toliko skupo kao činjenica da ja kad idem kod mojih birača, oni meni kažu, od te Evropske unije viš da nema nikakve koristi. To je problem nas parlamentaraca koji ne umemo da rešimo. Ja imam etički problem. Pošto se bavim novcem iz evropskih fondova od praktično 2000 posle Evropske agencije za rekonstrukciju, ne bih o tome, to je mračni period evropskih novca u Srbiji, nego posle 2004. 5. posle studije izvodljivosti. Umesto da imam u rukama dokaz, ja imam pred sobom lica ljudi koji kažu da oni od toga ne osjećaju korist. Ne tražim ja od vas odgovor, ja pokušavam da vam prenesem iskustvo parlamentarke koje možda može da vam pomogne u ideji da se smanji projektni jezik. To je strašno sečivo dobrog odnosa za podrške za Evropsku uniju. I drugo, da to nije vaš zadatak, nego nas parlamentaraca, da vidimo da li možemo da regionalno dogovorimo nekakav način da se u komunikaciji sa ljudima pokaže da novac koji se troši, kako god da se troši, kako god kontrolisao, koliko god loše ili dobro svaki evro bio potrošen, da je taj novac na korist njihovog svakodnevnog života. Završavam sa jednom opaskom. Ja sam insistirala i tražila da i Kancelarija za evropske integracije i Evropska delegacija Evropske komisije urade istraživanja o tome šta ljudi u Srbiji misle o novcu Evropske unije. I onda imate da skoro 70% ljudi u Srbiji kaže da je najveći donator u Srbiji Rusija. Rusija nije dala ni dinara, ni evra, ni kopejke, nada, ništa. Ali imate stav, to nije vaš posao, to je moj posao da objasnim ljudima da nije tako. Eto, hvala vam za priliku da radim i da čujem i da učim na ovoj konferenciji i eto, to su moje sugestije za budući rad. Hvala vama na tom izlaganju i pričate o jako značajnim stvarima i baš zbog toga smo tu da pričamo o ovim stvarima. Tako, može koja je refleksija ili sa... još jedno pitanje pa da se kupimo pa onda. Thank you. It's actually not... Hvala. Neću da dam jedan pitanje, već samo opasku. Da dam neku vrstu predloga za rešenje. Imamo isti problem i našoj zemlji. Naime, mi moramo biti realni. Naime, rešavanje problema ne može se rešiti problem menjanjem jezika. Jer moramo govoriti o kapacitetima. Sutra kad budete članovi Evropske unije, kad budete imali kohezione fondove, bit će još teže. Dakle, rešenje je da nađemo drugačije rešenje, a ne, to nema veze sa jezikom. Dakle, ako pogledate to sa ove tačke gledišta, morate uzeti u obzir još jednu realnost, a to je sledeće. Komisija mrzi grant šeme, jer zahtevaju puno rada. Ali vlada takođe mrzi te grant šeme.
Ali ono što smo danas čuli, svako će insistirati na većim projektima. Zašto? Zato što je njima lakše upravljati. Dakle, moj predlog je sledeći. Ukoliko morate da imate te ogromne i velike projekte, a to će vjerojatno biti slučaj, mislim da morate biti dovoljno kreativni i da kada u okviru kada u projektnom zadatku, terms of reference projekta, bez obzira na konsultantsku kuću koja će sprovoditi taj projekat, treba da se naglasi da se 5-10% novca odvojenog za projekat sprovede, da taj novac treba da utroši neka institucija ili organizacija na nacionalnom nivou. Da li će to biti nevladna organizacija ili neka državna institucija. Dakle, 5-10% cijelog projekta mora biti utrošeno od strane te organizacije ili institucije. Naprimer, ako govorimo o projektu od 500.000, barem 50.000 evra od tog projekta mora da sprovede neka nevladna organizacija i to iz zemlje. Dakle, to bi bila dobra ideja, tako nešto bi trebalo preneti komisiji. A ja sam pitala to komisiju, oni su rekli, pa da, to je sjajna ideja, ali onda u Makedoniji imamo probleme da se da uopšte imamo problem da nateramo konsultantske kuće da budu zainteresovane za sprovođenje takvih projekata. Dakle, bojimo se da neće biti dovoljno interesanata koji će sprovoditi tako nešto. Međutim, ukoliko ovo prenesemo na regionalni nivo i ukoliko to postane neka vrsta pravila, onda možemo rešiti taj problem i bit će zainteresovanih vladih organizacija koji će sprovoditi projekte. Daću vam primer odakle bi mogli da počnemo. Naprimer, hajde da počnemo s jednim regionalnim projektom koji će da se vratim ono što je rekao gospodin iz saveta za regionalni savet. Ako pogledate strategiju za razvoj jugoistočne Evrope 2020, to je jedan jako dobar dokument i nešto najbolje što je izradila Evropska komisija. Ako ga sagledate, taj dokument sa tačke agende, ja mogu da se kladim da je žena bila na umu, žena bila jedna od tih koja je radila tu strategiju. Jer kada otvorite taj dokument, u tom dokumentu nema ničega što ukazuje na jednakost ravnopravnosti polova, na rodnu ravnopravnost. Dakle, to bi trebalo da bude u okviru svake strateškog dokumenta, treba da bude ubačeno pitanje rodne ravnopravnosti. Znači, moramo da počnemo sa revidiranjem strategije za jugoistočnu Evropu kako bi učinak te strategije bio takav da utiče, da uključi segment rodne ravnopravnosti. Hvala. Zamolim bih kolege panele da se... trebalo je da odem još pre jednog minuta, ali ću pokušati da odgovorim. Prvo, kada je reč o rodnoj ravnopravnosti, mi na tome u Evropskom parlamentu dosta insistiramo i to je jedan od načela koje je u ugovorima, ali ne znači i da se sprovodi. Sada se, ono za što se sada borimo jeste da imamo veće finansiranje za pitanja rodne ravnopravnosti, to ne samo u okviru regionalnih fondova, već u celom, svim budžetskim linijama i da vidimo kako to različito utiče na žene. Naprimer, daću vam primjer, ukoliko pravite autoput, bolje je za muškarce. To je možda bolje za muškarce nego za žene, jer žene manje imaju auta. Dakle, to su neki praktični problemi, ali neophodno je se rodna ravnopravnost ubaci u sve donošenje odluka. Zaista smatram da ukoliko... Ja sam ovde u Beogradu kod prijateljice i pozvala sam svoju prijateljicu da dođe danas ovde, da čuje kako mi govorimo i da vidim šta je to što on misli onome što mi govorimo. On ne zna ništa o evropskoj politici, o fondovima i tako dalje. I htela sam čujem šta će on misliti o tome. A mislim da ništa nije razumeo. A
ali mi ovde, zaista slažem se, moramo da govorimo jezikom koji će neko razumeti, običan narod razumeti. Mi govorimo stručnim jezikom i mi moramo kao parlamentarci da govorimo tako da ljudi znaju da govorimo nečemu što zaista utiče na njihove živote. Komisija ne radi uvek baš sve najbolje, a mi smo ti kao parlamentarci koji treba da uprostimo jezik, da približimo ljudima, običnim ljudima. Mi moramo da, kažem, prevedemo, da budemo i prevodilačka služba, da prevedemo ono što se dešava u komisiji i da približimo to građanima. Mislim da je to slučaj na Zapadnom Balkanu, ali isto tako je to slučaj i u svim drugim delovima Evropske unije, jer vratit ću se ponovo na onaj primjer iz Velsa. U prošlosti nismo uspeli da uradimo taj prevodilački posao i zato možda imamo danas takvu situaciju. Izvinjavam se i zahvaljujem se svima. Za mene ovo je bila jako zanimljiva konferencija i nadam se da ćete i dalje imati zanimljive diskusije. Hvala vam, Teri. Želim vam prijatan let i prijatan vikend. Da li Daniela želi nešto da doda? Reći, u potpunosti sam saglasna vezano za jezik. On i tekako jeste bitan i tu bi samo se nadovezala da je podjednako i uloga i civilnog društva da priđe građanima i da objasni pored i samih parlamentaraca. I mi pokušavamo, upravo ove statistike i vi što ste rekli, samo istraživanje govori da napori nisu dovoljni, da moramo još više da radimo. I činjenica da tek u poslednje možda dve godine su se pojavili isključivo projekti koji su usmereni na komunikaciju sa građanima. Tako da mislim da je sa tim trebalo početi onda kad je krenula cijela stvar, to je pre 15 godina i danas kada je pričao gospodin ambasador Devenport o 15 godina partnerstva sa Srbijom, mislim da u tom trenutku je trebalo da se krene i sa strategijom komunikacije na koji način da priđemo građanima. Tako da je to svakako jedan od poslova koji nas čeka i podjednako, možda čak i sad, duplo više napora da ulažimo, da priđemo građanima i da im objasnimo ne šta su IPA sredstva, nego sve one vrednosti iza kojih stojimo kada govorimo o Evropi i Evropskoj uniji. Hvala. Action and good progress. Aktivnosti, dobri projekti i sve će biti lakše. Ono što predlažem sada jeste da završimo s ovim panelom i da se vratimo na agendu. Sledeća tema na agendi trebalo je počeo u 2:30.